Sada gledamo ko je bolje dete od nas dvojice, mama nas ocenjuje, krećemo. Duše moje. Prvo pitanje, ko bi pre bio uhapšen za uriniranje napolju? Mama! To! Pre Fin Mića. Drugo pitanje, ko bi pre rekao nešto jako glupo na prvom dejtu? A Mića. To! Pa ono, ja. Koji tumor može da dobije? Tako da. Čega može se umre? Čiji bi izlazak pre trajao 3 dana? Ekstra. Da, ali i Miće! Izlazio sam u srednju školu. Ko bi pre imao više paralelnih veza odjednom? Au, for sure, Mama. Maybe! Četvrto pitanje, ko bi pre ušao u reality? Miće. Ja! Da, rađe si, pokida bi tamo. Pitanje, ko bi pre bankrutirao? Ustrajao. Da, ja najgore dete. Ko bi pre bio uhapšen u inostranstvu? Niko. A to? Yes! Poslednje pitanje, ko bi pre kao mali lepio sline ispod stolice i po kući? Ujčina! Ajde, po detinstvu sve uništili, sve stolice. To je to za drugi deo, idite na Strahinjin profil. Ćao!